Naša ekipa posetila je porodicu Prekić, a dan kod domaćina je uvek ispunjen obavezama, seoskim poslovima, ali i ljubaznošću i gostoprimljivošću. Svoju odluku da nakon udaje ostane sa suprugom u Lipovcu, Marija nikada nije dovodila u pitanje, jer smatra da je ono što priroda i odrastanje na selu pružaju deci nemerljivo. Prošle godine, krajem godine, smo i pokrenuli neku priču sa kozama. Danas ih brojimo 13 odraslih grla. U narednom periodu to ćemo i uvećati, ali što se tiče tog mog radnog dana, počinje oko 8 sati. Nakon što decu ispratimo u školu, kreću obaveze u štali, jutarnja muža, polaganje, to je uglavnom to. Ispaša kasnije. Jedno vreme smo se bavili sa kravama, imali smo od 8 do 9 grla kako kad, muznih krava, međutim, vremenom nije moglo zaista toga da se živi. Uzeli smo svinje, bavili smo se svinjarstvom, međutim u tom nekom periodu fali nešto kada odete u štalu, pa dok se ne prase i ostalo, dosadno. Onda sam rešila da uzmem dve koze i kasnije to raslo do današnjih 13 i zapravo jedino što sam znala ceo život je da ću se baviti sa njima, da ću ih imati, obećala sam samo sebi. I danas vidite da to ispunjavam. Smatra se da su koze jedna od najzdravijih i najčistijih životinja, pa su i proizvodi koje daju takvi. Najmanju u Lipovcu, kozi fond je odnedavno bogatiji za oko 15 jaradi. Među alpinama jedna se posebno izdvaja i ljubimica je svih članova porodice. Koze dnevno daju oko 10 litara mleka, a sir i mleko Marija prodaje svojim stalnim kupcima. Jako je traženo njihovo mleko, isključivo od ovih alpina. Imaju i druge alpske, ali one daju više, ali je manje masno i kažu da je manje kvalitetnije. Ne znam, ali što se tiče ovih alpina, zaista mogu dobro da prodam. Dovoljne količine mleka imamo, surutke i sira. Ide deo za Milanovac, deo za Kragujevac i veliki deo za Beograd. Svega toga zajedno. Cene mlečnih proizvoda ostale su na nivou prošlogodišnjih, kaže naša sagovornica. Kilogram kozjeg sira je 800, a mleka 200 dinara. Uz kozarstvo porodica se bavi i plasteničkom proizvodnjom, gajanjem svinja i živine. Od sela može da se živi ako takav način života volite i ako imate pomoć i podršku svojih najbližih, a na imanju u Lipovcu svi rade kao tim. Ako ste uigrani, ako ste skladno, to sve ima neki plan, redosled tokom dana, oni su u školi, kada dođu u škole imaju svoje obaveze, što kod svinja, što kod koza, zajedno funkcionišemo i apsolutno nema mesta nikakvoj panici, sve stižemo na vreme da odradimo. Sva lepota prirode i svakogodišnje doba ima svoje osobenosti na selu, kaže Marija. Iako se mnogo radi, ljubav i zajedništvo glavni su pokretači. U supruga Veljko, Mateja, Ognjen i Pavle su najveća podrška i glavni pomoćnici na imanju. Ja čuvam koze, hranim ih, pojim svinje, čuvam ih, otkupljam jaja, doteravam drva, ložim vatru, cepam ljuščiće i cepam drva. Ko najviše pomaže? Ja jedin. Onaj tamo u kadru ništa. U pravljenju kozjeg sira koristi se proverena starinska receptura i tehnologija i ukus je zagarantovan. Ostavljam jutarnju mužu i večernju mužu, to se oboje se skuva, potom sačekamo 38 do 40 stepeni da se ohladi na sobnoj temperaturi, onda sirimo sa majom. Stoji isto tako na kraju šporeta dok ne odvoji sam sir surutku, potom sečemo na kocke, isto tako stoji dok opet opusti surutku. Ima tu nekih 2 sata sigurno posla dok ne dođe do same grudnjače. U grudnjaču smo stavili i to će sada stajati 6 do 8 sati da se ona iscedi polako. Nakon toga ide sečenje i evo vidimo i pakovanje. Marija planira proizvodnju i sireva sa nekoliko ukusa jer je kozarstvo posao u kome uživa i koji želi da unapredi. A onda dođe najlepše godišnje doba i voćni cvet čiji je miris neprocenjiv, kaže Marija. I dan na selu je potpuno ispunjen.